Nalazimo se u Tokiju, u Japanu, na jednoj vrlo važnoj azijskoj konferenciji o obrazovanju. Filološki fakultet ima ovde svoje predstavnike, između ostalog tu je i dekan Filološkog fakulteta, profesor dr. Ljiljana Marković. Profesorka, šta za vas znači IAFOR? IAFOR je najvažnija međunarodna naučna organizacija, naročito značajna u polju društveno-humanističkih nauka, jer tu ima malo tako sveobuhvatnih i zapravo multidisciplinarnih međunarodnih organizacija kao što je IAFOR. IAFOR inače znači International Academic Forum i kao forum ona je znači u stalnom, tako da kažem, radu, u stalnom sastavu i bavi se organizovanjem međunarodnih skupova, naučnih konferencija, izdavačkom delatnošću, izdaje 15 naučnih časopisa i ima mrežu partnerskih univerziteta, među kojima je, evo vidjet ćete ovde, i Univerzitet u Beogradu, koji je tu u najboljem društvu. Šta znači, evo kada sad kažete da je Univerzitet u Beogradu u toj mreži, šta znači to za nas kao zemlju i za naše obrazovanje? To znači da smo mi stalno u toku, da smo kompletno aktuelni, da znamo šta rade najbolji svetski univerziteti, da sa njima sarađujemo na zajedničkim projektima, uključujući i izdavačke projekte. Evo recimo ovo je jedno izdanje udžbenika koje smo mi uradili zajedno sa IAFOR-om i koje se koristi sada već na 50 univerziteta širom sveta. IAFOR inače broji 70.000 članova, naučnika pojedinaca, i kroz ovu partnersku mrežu ostvaruje njihovo stalno jedinstvo, saradnju na naučnim časopisima, saradnju u organizovanju konferencija, naučnih projekata. Najveći naš trenutno aktivan naučni projekat u saradnji sa IAFOR-om je Kulture na putu svile. Tako da, zaista IAFOR je... I kada ste sad pomenuli Kulture na putu svile, znamo koliko je naša država okrenuta putu svile i koliko mi najbolje koristimo sve resurse koje nudi ovaj projekat, koji je kineski predsjednik revitalizovao čitavu tu ideju. Vi ste gostujući profesor na univerzitetu u Osaki, na dva fakulteta. Tako je. I to pominjem upravo zbog puta svile. Tako je. Na univerzitetu u Osaki, ako dopustite, nalazi se i istraživački centar IAFOR-a, koji se zapravo i bavi istraživanjima Kultura na putu svile i kompletnom tematikom puta svile. Direktor toga naučnog centra, kao i generalni direktor IAFOR-a, chairman, je profesor dr. Joseph Haldane. Mi imamo posebnu čast što smo kroz ovu saradnju sa profesorom Haldaneom i sa IAFOR-om izabrali profesora Haldanea kao gostujućeg profesora Univerziteta u Beogradu i time svakako podigli rejting našeg univerziteta u međunarodnim naučnim okvirima. Univerzitet u Osaki je inače i glavna institucija profesora Haldanea na kojoj je on profesor, a ja sam gostujući profesor na Graduate School of Languages and Cultures i takođe na Fakultetu javnih politika, Public Policy, gde je moj status isto gostujućeg profesora. Univerzitet u Osaki je jedan od najboljih japanskih univerziteta i on je posebno čuven po naučnim istraživanjima. Nobelovci koji krase Univerzitet u Osaki su garancija buduće kreativne i plodotvorne saradnje. Kada govorimo o ovoj konferenciji koja je 10. po redu jubilarna, ona se najviše bavi obrazovanjem. Ono što je negde u fokusu ove konferencije sada jeste obrazovanje u svetu novih tehnologija. Šta je ono što ste vi zaključili za ovih dva dana koliko smo ovde i slušali smo mnoga predavanja iz raznih uglova, kako bi moglo obrazovanje u budućnosti da izgleda kako je sada? Šta je ono što je vaš utisak? Obrazovanje je najvažnija karika u transmisiji novih znanja i naravno novih tehnologija ka radnoj snazi, ka onom proizvodnom potencijalu bilo koje zemlje. Zbog toga je obrazovanje ovoliko važno, a Azija je dinamični region razvoja, tu su najviše stope razvoja u svetu i kontinuirano su takve.
tu je mlado stanovništvo. Azija uglavnom nema problem sa ostarelim stanovništvom. Japan konkretno ima, ali pokušava da ga prevaziđe upravo poboljšanjem obrazovanja, produžavanjem radnog veka i širenjem spektra mogućnosti koji svaki obrazovani radnik, odnosno radnik znanja, knowledge worker, ima. Tako da obrazovanje predstavlja najvažniju brigu svake vlade u Aziji, jer obrazovanje obezbeđuje produktivnost, obezbeđuje mesto na konkurentskoj lestvici proizvođača u svetu, obezbeđuje veću dodatnu vrednost po jedinici proizvoda, jer knowledge workers mogu da daju nove, inovativne, kvalitetne proizvode koji mogu da predstavljaju putokaz ka novoj generaciji tehnoloških otkrića. Mislim, to nije važno samo za Aziju, to je prvenstveno važno za sve zemlje koje žele da se brzo i dinamično razvijaju, kao što je naša zemlja Srbija. I zbog toga smo mi toliko aktivni u IFOR-u, jer smatramo da je sve što ovde čujemo i naučimo, sva mišljenja koje ovde razmenimo, zapravo dragoceno za razvoj Srbije. Zbog toga što niko nije sada u prilici da bude apsolutni inovator, ali je svako od nas u prilici da razmeni mišljenja o mogućim inovacijama u obrazovanju i o njihovoj primjeni u privrednom, kulturnom, društvenom razvoju svoje zemlje. I kada govorimo o inovacijama, čuli smo jedno vrlo interesantno predavanje profesora Millera koji je govorio o tome da će roboti jednog dana zameniti profesore. Kako se vama to čini? To je deo koji me zapravo najviše plaši, jer mislim da roboti treba da budu izvršioci, a ne kreatori budućnosti. Izvršioci radnih zadataka u službi čoveka. Profesor Miller odavno, još pre 6 godina je on u Osaki na konferenciji, IFOR-ove ovakvoj konferenciji, govorio o robotima koji će zameniti profesore i mi smo imali žučnu raspravu oko toga, jer nije samo to što profesor od znanja može da prenese mlađim generacijama, glavni sastojak nastave, tako da kažem, je empatija, odnosno ta sinergija koja se stvara između profesora i učenika, jer bez te sinergije učenici ne mogu da osjećaju svoju sposobnost da uče. Profesor ima prvenstveni zadatak, a sumnjam da bi to robot mogao da uradi, da ohrabri i podrži studenta ili učenika, da mu da usmerenja u zavisnosti od njegovih ličnih interesovanja, usmerenja ka najboljoj literaturi, ka najboljim izvorima za njegovu konkretnu potrebu ili želju. Jer svako je uspešan u onome što želi da proučava i što želi da studira. Evo recimo profesora Millera koji takođe strahuje od toga da će nas roboti jednog dana, mogu da kažem, zameniti, ali istisnuti. Istisnuti, da, ali negde se čini da bar u ovom trenutku kako stvari stoje, da su profesori ipak posljednja stvar koju mogu roboti da zamene i da negde, ako to ikada dođe, da će se to desiti dosta kasno. Evo da sumiram ovaj naš razgovor, ono što, eto, možda time, o čemu ste vi govorili na ovoj konferenciji? Ja sam govorila o tome kako takozvane tehnike uranjanja, immersion, utiču na uspešnost učenja stranih jezika. Objasnila sam teorijsku podlogu tog pristupa, odnosno ponavljanja iskustva svakog od nas u učenju svog maternjeg jezika, L1, na učenje stranog jezika, L2. Znači, kao što malo dete u detinjstvu upija iz sredine u koju je postavljeno rođenjem sve zvuke i sve elemente svog maternjeg jezika, tako kada odraslu osobu, odraslog učenika uronimo, immerse, u novu sredinu u kojoj je L2, strani jezik, on takođe prihvata i obrasce ponašanja i način obraćanja i komunikaciju i same reči, znači lekseme, sve ono što je bitno za prirodno
usvajanje stranog jezika. Tako da samo ponavljam onaj prirodni proces tim što ga naravno jako ubrzavamo, jer odrastao učenik nema toliko godina pred sobom za učenje stranog jezika u principu koliko je dete imalo za usvajanje maternjeg jezika. Tako da je taj princip uranjanja moguć takođe zahvaljujući novim tehnologijama u mestu boravka studenta. Ne mora neko da bude u Japanu da bi učio japanski ovom tehnikom, odnosno sistemom ili paradigmom učenja immersion, znači uranjanja, nego on može to da koristi u te svrhe, da koristi sve elemente televizije, interneta, Skype-a, videoklipova, videokurseva jezika, situacionih metoda koje su veoma uverljive, koje deluju vrlo prirodno i prosto angažuju sva čula. Kada sva čula učestvuju u učenju, onda se veoma brzo i prirodno, potpuno lako usvajaju ta nova jezička znanja. I sad kad govorite o novim tehnologijama, posebno u učenju stranih jezika, ono što takođe ćete danas čuti na ovoj konferenciji jeste da postoji ta jedan jaz između profesora i studenta, baš kad je reč o novim tehnologijama. Prvenstveno zbog toga što su profesori rođeni pre digitalne revolucije, a studenti su naravno rođeni kasnije i negde su... Gospodin Princeton je lepo rekao da su studenti digitalni jezik maternji, a da su profesori imigranti, digital immigrants. Tako da u tom smislu su i ove konferencije važne, da se nekako nađe bolji način da se prevaziđu sve te razlike koje to evidentno još uvek postoje. I ono što možda meni, sada dam neki svoj utisak, značajno jeste da je to ipak u celom svetu. Mi često mislim da smo mi kao zemlja možda da zaostajemo za nekim drugim razvijenijim zemljama, ali evo kada je reč upravo o ovoj priči, nekako mi se čini da svi imaju sličan problem. Slažem se potpuno. U obrazovanju i u primjeni novih paradigmi obrazovanja mi uopšte ne zaostajemo. Uopšte u društveno-humanističkim naukama svakako ne zaostajemo, baš zahvaljujući IAFOR-u i našem učešću koje je izuzetno aktivno poslednjih skoro 10 godina u radu IAFOR-a. Mi imamo puno gostujućih profesora koji su svi eminentne ličnosti svetske nauke danas i mi se trudimo da i kao profesori i kao studenti držimo korak sa svetom u svakom pogledu. Šta je kod nas potrebno? Potrebno je da se planski, ciljano rastereti gradivo na svim nivoima školskog obrazovanja od nepotrebnih sadržaja, čak i onih prevaziđenih sadržaja i naravno pre svega prevaziđenih metoda. Znači, učenje na pamet, memorijsko usvajanje gradiva, ne kreativno, ne kritičko, to mora što hitnije da se izbaci da bi se naš obrazovni sistem u potpunosti valorizovao, jer on je perfektan, on je savršen, ali neke, kako da kažem, tehnike moraju biti zamenjene, jer nam upravo web i ova digitalna revolucija omogućavaju da studenti ili đaci od prvih dana budu kreativni, da budu zaista subjekti autonomije učenja, odnosno da rade po tome kako oni sami otkrivaju, naravno, vođeni profesorom ili nastavnikom, važne činjenice iz nauke koju pokušavaju da proučavaju. I na taj način će konačno dobiti funkcionalno znanje. Tako. Mislim da bi to bila upravo suština. Tako. Profesorka, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam najljepše.